Ja od žara, ali ću da odstupim i od ove druge knjige. Ja ću vam pročitati jednu pesmu koju sam našla, kao što je Jelena nešto našla u ovoj pesmi, u Jelenim beleškama i pročitat ću je sa posebnim zadovoljstvom večeras. Prvo, zato što je ovde onako lepo opisana Jelenina inspiracija, odnosno kako je Jelena našla svoju inspiraciju, koja sedi u trećem redu levo ovde. Eto, iz nekih ličnih razloga, sa posebnim ću i zadovoljstvom večeras pročitati. Našla sam te. Našla sam te slučajno. Kako se uglavnom i nađu izgubljene stvari. Kad posle dugog, neuspešnog traganja već stigneš ruke. Kad već više ne tražiš. A interesantno, nisam te pre toga izgubila. Osim iz maštanja. Osim iz snova o gredama zajedničkog krova. Našla sam te na mestu gde te nisam ni tražila. Na koji se ne bi setila da zavirim. Nisam ni pomišljala da na kamenu izlizanom od mrazeva i kiša, uglačanom od koraka i vremena, može da nikne ljubav. Nežnije od milovanja, snažnije od obećanja. Našla sam te u poslednjem trenutku, u sumrak jedne mladosti, kad se inače slabo vidi. Sunce se već odavno oprostilo sa danom, a ulične svetiljke još nisu bile obukle kostime za nas. Ni mesec se bekrija nije žurio, lake je zvezde jurio. Našla sam te slučajno, kao novčanicu, ničiju, a vrednu. I sa ozarenim osmehom srećnog nalazača pritisla na grudi. Kao lopov se hitro okrenula oko sebe, umirena odglumljenom nezainteresovanošću u očima slučajnih prolaznika. U duši je svetleo žig tvoga lika. Našla sam te na mestu ponipca dva milenijuma. Stari je mogao kako je hteo. Novi se kleo, da mi te zauvek